A više od 300 domaćih i stranih zvaničnika, predstavnika Evropske unije i NATO-a, naučnih instituta i civilnog društva učestvovaće od danas do 16. septembra na Prvom Beogradskom bezbednostnom forumu. Glavna tema skupa koji će danas zvanično otvoriti predsednik Srbije, Boris Tadić, jeste Balkan i globalna bezbednost, šta nam je zajedničko, a šta nas razlikuje.